Dragi Instagram manijaci, nalazimo se na jezeru u Resniku. To je jedno novo jezero koje je dostupno Beograđanima. Mislim, kapiram što bi ljudi sa tima išli do neke đavolje varoši ili do Kikinde da vide mamuta kad im je Resnik pred nosom, jel tako? A i košta na ovu krizu da se putuje nešto daleko. Tako da je ovo super. Šta reći o ovom mestu? Kao što vidite, ono je vrlo egzotično, ukrašava ga predivan svet flore i fauna, dajući mu božansku lepotu, God's beauty. Plaže su atraktivne, dinamične, hoteli ispunjeni do zadnjeg mesta, cene su elastične, može tu i da se peca, ali inspekcija juri, podigla je haringu na pecaruši. Stop haringa.